someone called? Did someone call Laura? A između tebe i Alex? Molim? Pa pitam, činili ste mi se nekako prisni. Ništa nije bilo, kaj bi bilo? Da? Ja sam vidio nešto drugo. Mislim, vi niste stigli, ne bi vas se baš htio miješati u vaš posao. Novi sam tu pa... Da, upravo si, ne, to je moj posao, ali prošli tjedan su tam neki farbali, ne? I onda od te boje, kao da mi nije dobro, vrtoglavica, neš, kaj ja znam, kod vizije neke, ne? A da se posao završi, to je važno. Mislim, stvarno bi vam htio pomoć ovoga, ali još imam dogovor s curom za 10 minuta, stvarno ne bih htio zakazati, znate, cure i to. Pušta to trešti i muža neću ispuniti. Pa normalno da slušam tuc glazbu kad je nač, ultra izrče forever. Ne nije. 80-te su bile najbolje. 80-te. A i onaj Brian Adams je prezgodan. Čuna, a? Pa šta je tebe to uopće briga? Zato što si ju iskoristio dok je bila ranjiva i to nakon što se dogodilo ono za što si ti bio kriv. Je, ja sam kriv za sve. Samo druge kriviš da ti ne bi morao prihvatiti odgovornost. Pa naravno da tebe kriv, ne možeš zaštititi ni sebe, a kamoli nju. A možda si samo ljubomoran. A u redu je, mislim. Ako je sve ono što si rekla stvarno istina i ako ne želiš budućnost sa mnom, podržat ću te u tome. Samo ne želim ti biti teret. Nikada to nisam ni htio. Nisi mi teret, nego mi fališ, idiote. Mislim, znam da si sjeban, ja sam. Strah me, ne znam što ću s faksom, ne znam što ću s nama, ništa ne znam. Sven. Earn it. Earn it.